da prinesem samo pozdrave mojim dvema bekama, volim vas najviše na svetu. Jedinstvena mi je prilika, nažalost, za crnim stolom, to ne mogu, puno mi nedostajete, stvarno, već. Plašim se kako ću sve ovo sam da izdržim, ali jak sam ja. Drugo, da vam prenesem, i nadam se da je Gajbi sve u redu, da je završilo sve što je trebalo, ali da vam prenesem utiske za drugara koji su na polju, odlični ste vi kao voditelji, međutim, moram da nekako se odaje utisak kao dva iskusna reality učesnika, vas dvojica, naravno. Pa ja, da jedan drugog, dva meseca. Da jedan drugog, dobro, iskusan si ovako životno, sasvim dovoljno, to je samo i u reality. Super su njih dvojica, ne raspinjava se konkretizam. Čekaj, sam, tako je, utisci za drugara. Pa vidi kako nas raspinjava, reći suštinu. Evo sad ću, utisci za drugara su da jedan drugog pokušavate da nadomestite, više to radi Miljan i nezadovoljni su za drugari. Druga stvar, meni kao iskusnom reality učesniku baš ovo i ne treba. Mislim da je ovo jedinstvena prilika, osim onog crnog stola gde svi grakću i to, da možemo po nešto da nešto kažemo konkretno šta se dešava. Drugo, ima puno nezadovoljnih za drugara. Čekaj, Jelena, stani bre, sačekaj, sa pozdravit ćeš, polako smiri se. Ja znam da je njoj bitno da u svakom segmentu realitya bude u centru. Samo da završim. Tebi uopšte nije bitno. Ivan uopšte nije bitno, ali ajde čućemo. Mislim da je stvarno izmišljeno ovo da može u četiri oka ili u osmo ročiju, nebitno, da se nešto bar kaže. Ima puno mladih momaka i devojaka koji su novi, eventualno je ta prilika. Moja devojka, na primjer, meni rekla, zamolila me, ja se ne guzim i ne tražim ništa, ali kaže, bila bi idealna prilika da vodi možda radio, iako sam nesrećan zbog toga što ste vas dvojica dobili tu ulogu, ali dobro. To se vidi, to se vidi, dobro nam došlo, dobro nam došlo. Samo ovo, Miljane, to se vidi. Samo da ti kažem, radio voditelj ne mora da viče, mnogo su dobro, čujete, bubice su savršene. Odlično. E, i samo još ovo da kažem, ja sam rekao šta sam imao, malo smetaju ove divne priče uz koje pokušavamo svi da budemo zanimljivi, da nam bude zabavno. A sve su divlje. Samo da vas obavestim, ima tamo još dva para koji su se upravo smuvali. Možda baš oni žele da dođu ovde na silu, idu jedni ono, sreću se po kuću, se smuvaš sa mnom, oću, ajde, evo, legnemo na kraj. I još jednu stvar da kažem, ja sam završio, pozdrav za moje beke, naravno da ovom spodobom ne bi u životu bio nigde. Ona je moja muza već godinama, ali tamo za stolom ću da je... Da li misliš? Samo još ovo da kažem, najnovija informacija. Samo sekundu, ovo morate... Vidite, mi smo tebe ispoštili, Ivane. Tijana se okupala. Dobro. Oprala je kosu. Saznala je da su večeras pitanja gledalaca. Nekako se priča pronala kroz kuću, postoje dve stvari, da jednom od učesnika... Čekaj, ne možemo to, Ivane, došlo se prije druge ljude, sad kada te pitam... ...fotografije, nego što je ušla u kuću. Zvali smo te da uđeš, da nam pričaš nešto. Hvala, šta? Ne, nego, znaš šta je problem? Tijana je slala Golišave fotografije učesniku i zadruge koji je trenutno tu i zbog toga priča da hoće da ide kući, a zapravo to ne želi. Još jedna stvar, kako je dospela od Nikšića do Kragujevca kod Roberta Beke. Volim vas, ljubim pozdrav svim gledalcima. Jeco, Beko, ljubim vas. Ćao, hvala na... Ovo je zlo upotreba misije. I Tetina. Šta da vam kažem? Kolega, šta da ti kažem? Ja mislim na žalost mnogih ukućana i na žalost mnogih ukućanki koji su nezadovoljni. Slušat će nas i gledat će nas u narednom periodu. Super, stivanje ljubomore, sami to je rekao. Ja moram da kažem iskreno, kome se ne sviđa od ukućana, neka zatvori uši. Tu su naši dragi slušalci, gledalci. Zbog koje mi postojimo, jedi? Tako je. Zbog koje smo školovali danas ovdje došli. Tako i meni je drago da je moj kolega, da smo moj kolega, ja evo prvi put zajedno u ovoj emisiji i da tako dobro plovimo, iskreno. Fenomenalno! Biće to sve bolje u narednom periodu. Tako da kolega, evo, čestitam ti. Hvala također, divan si predivan. I rečit, mogu ti reći. Šta da kažemo, Ivan Dečko nije smeo da stane Jeleni na crtu. Nije smeo oči u oči. Da, ovo je... Ovo se vidi strah. Njemu je treperio glas. Šta kažeš, Jelena? Šo, mazgon. Kažu kukavičluk. Nemoj da šapoćeš. Klasičan kukavičluk. Klimom glavom, da. On je dečko, osjetio se jednostavno moralno, intelektualno nedorastao jednoj ovakoj medijatorki. Gromad. Ipak je ovo jedna gromada. Sjetite se njenih ranih radova sa Farm i ostalih. Ona je recitovala ovdje i prekada je imala performans. I to divnu jednu pesmu koja se zove kako? Nema potrebe. Još je dnevni termin. A imala je jedan fenomenalan performans pre neko večer sa stolom i još lepši za ovim izborom za mis.
Uplašio te se. Ja. Uplašio sam se. Setio. A strah čovjeku često obraz kalja. Prema tome, Ivane, veliki minus imaš kod svih svojih pratilaca, tako kod svih ljudi koji podržava, drugara, a Bogu će kod nas. Radi, to se tako ne radi. To tako se da, radi. Jelena, ne znam šta ti kažem. Evo, i daću ti priliku da nam kažeš nešto malo više o Ivanu i što je on ovo uradio ovako. Kukavički pobegao, obratimo se, čujete on sigurno, a i naši... A i ne može da te prekine. I ne može da te prekine. Da, nema argumente u dijalogu sa mnom, ne može verbalno kao i većina. Kao i većina da izađe na kraj. Vezi se za Ivana, da ne bi širili priču, pitamo te isključivo za Ivana. Dobro. Ivan ne može, pa evo i sad, on je došao ovdje ne da kaže i da ispromoviše sebe, nego da pljuje vas kao voditelji ili da kaže da neće sa mnom da bude u kadru, pa što je onda ustao. Da mu je čast. On čak nije mogo ni da sedim. On je ustao da bi se bolje krupnije kadrirao i približio se kameri, a vama... On neće pritisak. On ima. Pa imam, neću mi da ga optereću. Ali on ustao je kao isto da bude kako može da se kadrije. Ja sam teška, ja ne mogu da trpim ljudi. Nije si teška, ali budi nekom teško. Mislim na to. Želim ako hoću. A na koji način se želim da si jedna od najomraženijih učenica i zašto? Zašto su toliko zadrugari, tačnije mlade devojke za drugarke, na neki način ljubomorane na tebe? Da li zbog tvojeg realiti iskustva, zbog tvojeg ponašanja, zbog tvojeg obrazovanja? Pa ja to mislim da ja sam to prvi put čujem za tebe, više to osjećam od drugog nekog. O bre. A što ti vam mi kažeš ono, oni nisi? Da je neko nešto pričao. Ne mogu konkretno da te kažem, pošto ima neka netrpeljiva činjenica, devojke, nešto. Pa to je ovci. Ne, rekao si. Ja sam rekao, nemoj ti se me ne voli kao osoba. Da, da si došao, sam rekao neke za Harry Potter. Rekao si da je roba, mislim da ti je pomogao svojom kreacijom. Da, ne, isto, žensko. Recimo, moje poljubljivanje sa ovom, da, moja sam moj drugačije i... Aha, znam, da. A po čemu se zaključio to? Sada, evo, ne ti pijem. To je za Harry Potter. Znaš što su još komentari sebe, kao zašto moramo mi na dragi da nosimo, a zašto, kako ona tako na lepo? Da, misliš, o... Da, pa, ja sam baš treba da pokažem da ljudi, da devojke ne moraju da pogledaju. Pa ne, ali prvo rečimo ti malo na postupno mišljenje o ljudima. Da pokažem i gledala sam baš koji će da ostane. Evo i šaj ima bit koji gleda. I ko će da ostane i ko će da se rezeri. Lepote ostane. Jo, ja sam alergična, alergična. Ko će da se rezeri, ko će da uživa u muzici. Gde? Nema, nema. Ja sam i da li možeš da nam odaš tajne koje taj potpije da se zavljava tako bilo. Ali stvarno sam alergična. Ali je Kristijan Kolomović koji je učestvao. Ovo je ostavio Robin Hood. Znaš što mu jede, kako budem, ne daj Bož. Stvarno je predirao interesantnu kapu i ovo je Alina Zorica Marković jer su moje stvari uglavnom pobacane. Pa znam to. I da, to verovatno ne znaš da. A ja inače nisam znala da ću ući, moram da kažem to svim ljudima i pogotovo sedmoj sili da neko ne misli da ja naravno nisam htjela da se javim. I ja sam doletala u petak, imala sam tri leta u petak. Ne sam uvijek. Sam stigla u stiju. Ja sam uvijek. Ja sam uvijek. Ja sam uvijek. Ja sam uvijek. Ne, ne, nisam rekao putala sam, imala sam tri leta. A vozila sam Mercedes pa je onda Milija rekao da je opala. To ne pričam. Ne, nekad je došao šest Mercedesa, ja sam kada to da idemo na ovom industriju. Da bude presnik Mercedesa, Mercedes će biti od unike, postat će kao dače karavan. Kao dače, da će vrednost. Tako da. Biti Mercedes ako bude pričao. Neće više biti Opel, tamo, dobro. Jeću, ali imaš još nešto da nam kažeš što bi bilo zanimljivo, a da traje manje od minut? Pa ne znam, samo da pozdravim moju mamu kod kuće i da kažem, da molim ove šampione da skupljaju materijal koji smatraju da treba da bude dokaz na sudu. Dobro, nećemo sa o tome, ovo su uvedene teme. Prvo nam je emisija, radi emisija, pozdrav za mamu, pozdrav za sve. Hvala Jeco, hvala Dina, su kao uvijek jedinšta, ne ponovljam masnu, dva put podnišao, prvo reći šao mazgo, to je apsolutni pobjeg, jer Ivan Marinković nije smio da izađe na Megdan, a pozivamo... Bilala, pozivamo dok Bilal dolazi, Jeca će završavati. Bilal, izvoli kreni ka radi. Dok Bilal ne dođe, da, jes. Moram mi poslije nešto, izvini Jeco, da napomenem. Jao, da, to da te pitam. Sinoć su svi bili vidno raspoloženi na žurci. On ne radi. Da, sinoć je bila je pa žurka.
Ti bila ste, došao je do nekog kontakta, njegova glava je u jednom trenutku završila među tre glave. Pa to smo se samo šali, to je bilo u vidu performansa, to je bila šala. Da li je došao tu do neke kvarnica, da li je neka možda tajna vezana? Ne. Mi smo iskreno igrali i pravili smo performans. Da Čupo dođe, bila li u neki dalji tetak? Kojim? Pa tradicija mora da se nastavi kao prvo je Čupa, sad mora ovdje. Ti kaže, meni se jednom dogodio, pa sad pred 9,5 godina. Šta se radi? Jednom mi se dogodio se. Jednom mi se dogodio. Ne, ja sam se zemljala u realiti. Da ne bi Čupe. Ne, meni se... Poruke ti se pozlačio. Meni se to jednom dogodio se zaljubim u realiti u pred skoro 10 godina. To je čudo što se ti... Njena druga strana nas brine. Šta njemu bi? Šta mi se ovaj... Vi ste imali jako lepom vijenu š to gre, ne znam, bila me, da li si ja pojel kanama, prijatelju moj dragi? Ja nikad nisam bila Čupom nigde osim kanama. Koji se nalazi u štali. A dobro, nema veze, bilo pa prošlo trske. Pa dobro, mislim, nisam bila u Senu, volala bih da probam u Senu. Si ti probao u Senu kad toliko pričaš te si još štali? Ne, ček. Ja bih volala da probam i u kukuruzu i u štali, nažalost, nisam. Samo sam spavala, samo sam spavala na krevetu i vodila ljubav na krevetu. Samo na krevetu. I to mi je žao. Ali je, ako ti ne znaš da mi kažeš on da ne. Kako se kamer u ovom? Da djeca ostane i dalje. Kako da se ovaj? Da, neko ostane da dođe Bilal i da mi objasne neke stvari i još da mi prokomentariše nešto. Bode bila da vidim da će doći Bilal. Ne znam gdje je čovek negde zalutao. Zašto si ti toliko dominantna kad su muškarci u pitanju da se svaki muškarac plaše da setne pored tebe, blizu tebe uopšte da provodi bre? Što, znaš kako napadne? Šta misliš, šta je to u tebi što je terao tebe? Ma ja ne znam bih terak, juče su bili svi oko mene kad je bila zvuka i muzika. Bolje ti ono, jer ti metabolizam, kada spavaš, ti metabolizam, se gorava masa, sve on ti potiče što. Ja mislim da svi vole društvo, šal. Znači ja sam igrala juče i sa Markom, i sa Adamom, i sa Petrućijem. Pa mislim da tebe treba staviti onda tamo u broj četiri. Mislim da Petrućija, ne znam zašto imate tako pokorinu mašu. Dobro, Petrućija je razne gluposti u životu pravio, tako da možeš i ti da sediš s njim. Sa karcima, kogod je bio raspoložen za ples. I mogu ti reći da si sve pogasila. Mislim da sam barabar imala energiju i igrala barabar koliko i duplo mađi momci devojke u realitiju. Stvarno, bez zezanja da te pohvalim, mnoge mlade devojke koje su bile na žurci, i to moram da iskritikujem, ukućene i ukućanke, kad je žurka, svi željno iščekujemo taj utorak i tu žurku i busamo se, izvini, govorimo kako nam treba dodatno piće da se donese sve to, a onda naprasno napuštamo tu istu žurku. Šta si bolo? Jelena Golubović koja ima toliko opet, ja kažem, koja je starija od mnogih ukućanki, izdominira apsolutno na bini. Hvala. Tako da sramota za sve ove mlade devojke, a svaka čast ovom mladom gospodinu koji... Dobro došao, dobri, dobe. Evo nama Bilala.